Pazova sve češće uživa u svetu klasične muzike. Besplatni koncerti na kojima se mogu čuti poznata, ali i manje poznata dela, zamišljeni su kao edukativni programi kako bi se publici približila klasična muzika. Mi ćemo se truditi da pre nego što odsviramo svaku kompoziciju, da kažemo i neku reč o tome, da bi prosto slušaocu približili tu muziku i uopšte to vreme kada je nastajala ta kompozicija. Tako će biti onako i nama lakše da se opustimo malo, a i publici će biti sigurno zanimljivije da slušaju sve to kao što izgleda. I svi ovi koncerti će biti, sem što služe za uživanje, za opuštanje, za druženje, služe i za edukaciju. Naravno, posle toga izlazimo sretniji i pametniji za neke stvari. Magistar Lazić izveo je Botesinijeve komade za kontrabas i klavira nastupio je zajedno sa Bojanom Sovilj, koja je svirala i kompozicije norveškog kompozitora Edvarda Griga. Za ovaj repertoar se odlučila jer boravi u Oslu na stručnom usavršavanju. Meni je uvek zadovoljstvo i uvek se radujem kada sviram pred domaćom publikom ovde u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi, znači na našoj opštini. To mi je uvek zadovoljstvo i čast i prosto se negde i radujem što ću evo domaćoj publici da prenese malo norveške atmosfere. Ovako koncipirani koncerti klasične muzike da publika pre dela čuje nešto o njegovom autoru su nešto što je nedostajalo. Ja mislim da je to možda i neki minus do sadašnjih koncerata klasične muzike, gde smo mi muzičari nekako prilično distancirani od publike. Za razliku recimo od, šta znam, glumaca, od pesnika, od drugih umetnika koji su uvek u nekom kontaktu s publikom. Mi smo prilično bili do sada distancirani, onako samo izađemo, sednemo, odsviramo svoje, ćutimo, strogo sve. Tako da mislim da u principu to je nešto jako lepo i na čemu ja u stvari insistiram u poslednje vreme. Volim nekako da ostvarim taj kontakt s publikom i mislim da je i publici mnogo interesantnije, zanimljivije, prosto da imaju neki uvod u celu priču, u ceo koncert i prosto sve nekako onda lepše i dožive. Gost koncerta, Gradski tamburaški orkestar, izveo je tri zanimljive kompozicije: Oblivion, Liber Tango i Čardaš. Mi se trudimo da uvedemo tu neku inovaciju, da pokažemo ljudima da tambura nije samo instrument za starogradske pesme, nego da ima širok spektar raznih muzičkih žanrova. Sledeći koncert klasične muzike najavljen je već za januar, kada će u Staroj Pazovi gostovati ansambl Tempera Baroka.